snimit ćemo ja, klip ovome. Kaže, ja izvadim, ne sve da se psuje. Kome da psuješ? Pa ne da psuješ, nego da spomene Pol Elgane. Pa spomeni šta će biti. On je rekao, ja sam izvadio. To je kurac, a ona je izvadila pič. To je kurac penis. Kako izvadila? Pa ne znam. A to onda na baterije. Nije mi jasno. Nije li? Pa ne znam. Pa nije, on voli da bude stavno centru plašu. Pa ja. Ja jeste kad sam objašnjavao neke priče. Kako? Da sam tako rekao, ali nisam baš tako. Pa dobro, spričao si. Idemo! Ali nije mi bilo... Ali kad vidiš što si... I pomešu si dva različita... Šta rade nazalica peva kad vidi dobro guzu? Da peva! Dođi prcko, dođi tračko, dođi... Kaj je nas, kaj je peva? Čak, može nešto od duša? To što mehaničari koriste ono, znaš ono... Da. Znači on podmazuje, pa onda... Drnde. Pa ti si to probao, pa znaš iz iskustva, da ono te ono podmazuje. Sipa se to na mast, i roka se i onda kad ti ga roka... I od mene za Miloša specijalno. Šta te na tome mi se spredamo? Šta se pališ, brate? Pa znaš da je prohina 2000 ljudi sigurno. Ma daj, ve, nemoj se tri pojiši. Kaže, hoćeš da budeš prcko u kuo meni i Milošu? Pa ne znam, ja može su, uveli to da može budu muški parovi, a? Ne, može, ali mora biti muški parovi. Ali bilo bi glupo, stvarno, kameni treba da vam bude kum, brate. On ima kuma svog. Ne, može, mora da vidim, ne mislim, u Amsterdamu, tamo u Holandiju. Da, tamo su dozvolje da ovih brata. Vidiš, on sve zna. Znači, on je... Kaže, umjesto da iskule, loš mi se ne vjera. On voli da ga prima. Pa večera sve zna da ću raditi, ali ako budem radio... Potreši. To osta ljudi blokira. Potreši. Hvala Valentino, brate, hvala. Ja ti da nosiš te blokove, ma ja ću me... Lepo je bilo 3 protiv 1. To me govoriš, zbog tog nekog ko ne zove. Kaže, prcko, podržavaš li vezu? Pa brate, ako se vole, nek se vole, brate. Nemam ja ništa protiv toga, brate. A može prstelja od produkcije? 21. vek. A može prstelja od produkcije? Pa ne znam ko će, da će Miloš da bude mama ili tata, ne znam. Imaju dete. A? A? Da pustimo pesmu, rodit ćeš mi sina. Kaj je kokaina, a kameni će da ga krsti. Pa je, mislim, koliki rade, ima stomak, već a? U 7. mjesecu. Mm. Ja ću ga krsti. Kaže, pusti tebi moje mazo. A, kaže, hoće Miloš opet da menja broj, neće, brate. Ne. Taj broj ne menja, brate, i to je to, brate. Rade, ako imaš njegov broj, okreni ga, da vidimo. Blokiraj ga, brate, blokiraj ga. A nije mi jasno, brate, ja sam s nekim dopisao se na video, pozi. Nije mi jasno kako ti ne kažeš, aj zove me na video, pozna da te vidim. Jesi manjav ili nisi manjav, jesi glatak, kakav si. Imaš stomak, nemaš stomak. Vidi, sve se ne zoveš, a mene ne zivo te nešto. Idemo! Sve se ne zoveš. Možemo bilo še pesma? Evo, bre. Od rekao sam nešto i da će produkciju. Evo, iz naše produkcije pesma. Specijalno za Miloša iz produkcije. Samo za radim da.
Idemo samo za Miloša. Što se mala uobrazi? Halo? Halo, halo? Halo? Jo to rade? Halo, halo? Izvolite, izvolite. Ko vam treba? Spusti je broj. Moguće. Privatni broj, da znaš da je bio. A, nema već, idemo mi dalje. Idemo. Evo, med u čaj, samo šećer. Samo pištolj. Rum. Ajde se iskušati. Ovo je u šaj. Koji čaj piješ ti, Miloše? Pa, ali koji čaj, koji sukus? Kaže, ajmo svi pišite u komentare, ja pijem ovaj hibiskus. Pijem hibiskus. Aj, kad lažiš, ne misliš na Boga. Evo opet, neki privatan broj zove. Dobili ste Miloša Đukića, izvolite. Operatera njegov. U lajvu ste. Opa, si vidio, a? Pa znamo za te fore sa interneta. Gde to nama puštate, brate? Evo, baš sam se uslo. Baš sam se uslo. Da li imam prolip pozadnje? Da da vidim. Jaaa! Spustio batica. Znaš, ono, inspektor... Znam, dobio sam to više. Evo, pita je... Mi smo tebe već gasirali na to. Koji čaj pije? Tako je, da. Da li sve vam kažem, ja volim... Moja devojka kad dobijem menstruaciju i kad izvadio me uložak, ja stavim tu i napravim hibiskus. Ti je hibiskus, brat. Hibiskus, brat. Koja džana je li nekada? Kumer, probaj ovo. Kumer, probaj ovo. Probaj ovo, da nije sjebo. Jeli, ja bi mogao da probaš? Šta? Sad. Neka sada dobije i da izvadi onako da ne zna čije da ti uboci i da probaš. Beži! Samo sam dve kašike. Ja mogu, ali dve kašike šećer obavezno. Ništa bez dve kašike, a? Ništa, pa pazi, s obzirom na ono. A pa ti je zdravo, a tu su ti vitamine u nas. Ona gosti, pa. Da, ona se čisti. A, B, G, C, D, C. Ona se čisti normalno. Ona se čisti, onda... Evo da pustimo pesmu od Kenice. Ponosan, ja sam ponosan. Sada tebi Radeta, mnogo mi je drago što si, što si našao neku srodnu dušu i da si zavoleo. Ko nije poslušao, neka posluša pesmu Kenica, ponosan.
Dobra, Valic. Samo malo da uđem u glavu. To. Evo, opet imam uključenje. Ajmo. Dobro veče, izvolite, u lajvu ste. Prekin opet dorazio. Evo, uzmite ovo sa zglobove. Da se zglobove, a? Dali ste mu nešto? A, ma dao sam mu. Kome smo dali, jeco? Gde si bio, gde si roko? Laletu. No, bio u kladionici. Mislim da kao ženice. U kladionici. U Atlantiku. U kladionici. Pa ovo, ja sam kao. Si kocko pio? Puko 2000 i došao. Koliko puko? Pa od 2 do 5. Cirko, cirko. Koliko si puko? Koliko si puko? 5? 3 i pol. Ovo ti je pio sam, bre, pio. Pa koliko si popio, majke? Če mi kaži si popio 2 piva, šta? 4. 4 puta 250. To je to. Jesu otišli oni, jesu. Skoro 1000. Šta je to? Evo, čuješ šapis, nemoj se. Recite Kamenom da donosimo peticu i da odigramo jedno 20 partija šaka. Opa, bato, a, kaka ponuda. Tomorrow. Pozdrav od ludih Srba iz Novog Sada. Opa, pozdrav za Novi Sad i lude Srbe, opa, a. Nepoznat broj. A je li bre Miloša, dakle bre imaju fanovi to broj telefona? Ma ne, nisi objavio. Ja sam mislio da je Rade Mazalica, znaš. I Dušan je objavio moj broj telefona. Znamo, si ja? Petica Spida i digamo 20 partija šaka. To su vojvođeni, lavo. Zato se on zove lavo. A trebali smo da damo onoj klempi da se zove Sosa. Ja sam razvoj. Dobro večer. Ćao, dobro večer. Ćao, čao. Odakle ste? Rete Milošu da ga voli Rade previše. Opa! Rade te voli previše, evo neki batica. Odakle si, burazeru? Ovo bi da ga upoznam, pa da ga... Ne znam, neki plus 385. Novog Sada. Nije on Novi Sad, ovo je neki strani. Ali viš, rade u WC u kravi, oko se će gledati. Sio. Da, taj čovjek postoje. Evo, reku ti neki burazer da te Rade mnogo voli, je. Baš me je volio njega. Pozdrav za Brazera što je zvao i pozdrav za Radeta. Šta ćemo, brate? Idemo, a? Slušaj, postoji nesuđene ljubavi. Da. Hoćeš da opereš jednu pesmu ovaj za Radeta? Ne. Nećeš? Nema vezu, samo otvore usta, nego ja pereš. Samo zemaj, ko šaran na sobu. Dakle, moraš da budeš mi rođio svako čovjek. Dobro veče, uživo ste u lajvu, izvolite. Samo da kažem da komplet familija podržava vezu njega i našeg Miloša. Za Radetom? Da, a ti si mu burazer ili? Prvi razak njega Radetom i njega svi podržavamo u njihovoj vezi. A ti kako se zoveš? Miloš. Ti si Miloš? U imenjak. O, pa ti si imenjak Miloševo. Ja nemam vezu. Podržavamo svi ovdje, jedan što nemo prazno. Nisam niko. A reci mi, a ko će kuma da bude? Kuma imamo. Pa ne da, pa to sad vi da Vila Rade, niti će njegov bivši partner. Aha. Ništa? Da podržimo Miloša, da znate svi ga podržavamo. Eto. Svi te pridržavaju, Miloše. Čak i familija Rade to. Pozdrav za celu Radetovu familiju. Hajde, završi pesmu. Ajde, vidimo se, brate. Eto. Vidiš, brate, familija, brate, ozbiljna pesma. Hoćeš iz početka peoš ovu pesmu? Pa, prekidao se pet put. Okreni ovo lepo. Je li? Mora da pozna prijatelja. E, može ovo bolje? Može. Ovo, uključenje, ne znamo šta je ovo, navala neka... Ajde, dobro veče, dobro veče. Kako mi Draško snimiti pesmu? Šta kažeš, brate? Hoće li Draško i Paveli snimiti pesmu? Hoće, brate, hoće. To, brate, hvala, zdravo. Pozdrav. Prekidate program, ne znam. A neće izgleda niko da sluša tvoju pesmu, a? Hoće, brate. I opet, dobro veče, dobro veče. Kako te vole ovi fanovi, je, Miloše, znači kaos. Vodite Miloša bre, kod doktora umreće, povraća svako jutro, ima gastritis čovjek. Šta ima? Gastritis. Gastritis, a šta je to brate? Velika kiselina brate u želucu, previše alkohola, moraš da ga vodiš kod doktora, da radi gastroskopiju.
Misliš da ga vodim, a? Da mu guraju ono crevo. Umreće, umreće gotovo. Sačekaj, brate, stani. Jeste, ali lepo ti kaže ovaj Draško, da mu guraju crevo. Sonda se zove. Sonda, sonda. Da mu u deu. Sonda se zove. Sonda, sonda. Da mu u deu bulju. Da se zove. Sonda, sonda. Da mu u deu bulju. Brazeru, hvala tebi, gledaj, ja ga već mjesec danac imam da ide kod lekara. On kaže da je to kao navodno zbog jelen piva. Evo, sad je promijenio. Ovo je jelen pivo mokar, njemu se glava preznojava svako jutro. Znači, njega moraš kod doktora da vodiš. Brate, hvala znači, ti puno, ja sam te razumio šta si sve rekao. Da. Ništa, idemo, brate, na pregled. Ne, se da umrem, to je to. Gastroskopija, znači, mora gastroskopija da se radi. Ajde, ne, baš suzere, budalo. Guru, ove, A reci mi, jesi imao tako neko iskustvo ili znaš? Ma, komšija moj imao isto, tako da, veruj mi, vodi ga. Znači, to ja povraćenje svako jutro. Ja sam imao prvišu, vodi čuti malo dok čovjek priča, brate. Čuti, nema ozbiljan čovjek. Gdje... Nije za sprnju, alo, ćeš da nam rikneš, brate, da ne uspe veza s Radetom, šta? Jemu će rade da odavljaju. Jeli, a reci mi, jemu ima spasa, brate. Da znamo da li da uložemo pare u njega ili ne. Imam spasa, mora da pije, brate, lekove za žalopis. Znači, nema alkohola? Ništa, ma kocani alkohol, jedno dvije nedelje bez alkohola. Znači, Miloše, dvije nedelje bez alkohola i to je to. Ništa, pozdrav, uživajte, momci. Sve pozdrav, brate. Sve smo te razumeli, opa, Miloše. Moja ti da smo čekali. Ima da rokaš sodubir kad boli. Ima da piješ Nexod. Idemo. Da, ima povrnu se želju s ovom guraju ovdje. Da. A moguće, znaš? Ne, ne, kroz buju, samo kroz usta do želuca. Ali realno pričamo, brate, ono... Ali je bila cijevkova ulika, brate. Dođi vamo, Miloše. Čuješ? Ajde, stavi te cigare, sam ti ono uključi, brate. Evo imamo uključenje, opet uključenje, ajmo da vidimo. Doktorka iz Drajzerove. Doktorka iz Drajzerove. Izvolite, Brazeru. A komši je to Lurude, juče je bilo 40 dana. Komši 40 dana juče bilo, opa, Miloše. Ovo, izvinjam se. A kako si zvao komšija? Kaže, neki lik je zvao da je tom komši bilo 40 dana juče. A ja rekao da nisu sreći. Što me nisu zvao i došao me sada. Gle, Miloše ti pita sad ovako ozbiljno, nisam spredačinu, gledaj sad ovako. Ti imaš stvarno neki problem, znaš te. Gastritis. Kako nemaš? Od kad sam prešao na ovo drugo pivo, neću da reklamiram bez potom. Mnogo manje pa... Ja nisi poločio dva puta, sad poločio stivu. Mogu ja nešto kažem? Može, ne mora da dižeš ruku, nisi... Pa, konferencija, pa... Nisi u osnovnoj školi. Da, ajde, da nisi. A nije u skupu. Ni u osnovne, ni diže ruke, beže časova. Pa nisi u skupu. Nisam nišao, joj. Reci kamen, evi čutim. Nisam nišao. Ja bih rekao da njega treba da snima od glave do pete. A tebe ne treba niko da snima. Ne treba. I tebe ne treba niko da snima. E, a možemo ovako da organizujemo? Jedan, evo, ja ću da financijerom treba svoje pet. Da idemo sve vas istavosti pet. Produkcija sve plaće, evo, imamo... E, šupa, puši bre kurac, jesi čuo ti i on? Jesi čuo da pušiš kurac i ti i on? A da ono nije djeva ni homoseksualna. Je tu LGBT. E, šta peva Miloš kad ga jade dovati? Nas je napala grupa pedera što me je spasao, što je ostao. A ti si pobegao, jeli, ili si mu držao ruku? On je ostao, mene je spasao, a ja sam pobegao. A ti si pobegao, Znači, na guzi, na tegljega. Koliko ti je bilo? Vidimo se, uživajte, možete. Pozdrav, brate, pozdrav. Koliko ti je bilo? Jebo ti, Miloš, da te ljudi gotive, ovo nije realno, znaš?